A šta ti najbolje leži? Pa najbolje mi leži izraelska, libanska, fusion, srpska tradicionalna, recimo. Ali si ga pomešao. A kakav si sa ribom? Pa raskinuli smo pre nekog vremena. Ona našla to nekog frajera koja je trudna sa mnom. Ali i dalje smo u kontaktu, čujemo se. Dobro, ljubo. Ako umeš da kuvaš kao što umeš i da se šališ, možda nam i uspe. Limunada na mene.